Milenijum u Beogradu, po istoimenom romanu pisca Vladimira Pištala, u režiji Marka Čelebića, svoju premijeru imaće na maloj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu Raša Plaović u okviru ovogodišnjeg Belefa 6. jula. Kažu, ovo je hronika jednog vremena ispričana očima grada, čudesnog, prosanjanog i prokletog, dok generaciju mladih koja ga predstavlja i liči na njega pratimo kroz grupu petoro najboljih prijatelja. Jedna od glumice iz ovog komada, Vaja Dujović, je moja gošća ovog jutra i stigla lepo raspoložena jer je sinoć bila uspešna proba. A danas slobodan dan. A danas slobodan dan. Pa nije bavio se. E, pa drago mi je što ti nas ne shvataš kao obavezu. Jel ti vidiš to? Znači, to je... To sam tela da ti kažeš. Hvala tebi što ti nas ne shvataš kao obavezu. Pa kako je bilo, ajde prvo to da ti pitam juče na probi. Kako izgleda taj sad proces? Meni se čini malo, ali opet pretpostavljam da to ima još dovoljno vremena da se sve presluži još dva puta. Ima još dovoljno vremena. Juče smo zapravo prvi put, da kažem, pošto još ano poređali scene i videli svi jedni druge i nekako videli gde smo u prostoru i to je bilo dosta, moram da priznam, uzbudljivo. Onda smo ostali i krenuli jednu po jednu scenu da komentarišemo i samo odjednom se nekako svašta nešto novo otvorilo, desilo i videli smo da zapravo nismo ni u kakvoj, što se kaže, frci, nego imamo taman vremena da nekako sad radimo na tim finim radovima do 6. jula kada ćemo izaći. Kada ne spremaš predstavu kao što je ova, da li možda razmišljaš o bilo čemu drugom, nego ne znam, spremaš doručak, pa se vratiš malo na probu. Uvijek se vratiš. Iskreno ti kažem, pre neku noć sam bila u gradu i vraćala sam se kući i ovako vozim autoputem i sam mu rekao, čekaj sad, kako ide onaj moj monolog? Ne znam zašto mi je to palo na pamet. Ja idem i umjesto da pustim muziku i pevam, ja sam prolazila monolog i našla nešto novo u njemu. Ne znam da li se to videli juče na probi, ali hoću da kažem da ne razmišljaš sve vreme. Nije to kao u svakom trenutku, ali nekako uvijek je to negde u malom mozgu i pratite ta atmosfera. Tako da ne izlaziš do 6. jula. I sad kažeš, sednemo pa komentarišemo pa svi predlažemo. Da li to inače tako funkcioniše kad se spremaju predstave ili nije baš uvijek tako? Da svi negde malo učestvujete? Pa svi učestvujemo malo, da. Ali ovde je nekako fragmentarno i neki ljudi nismo se viđali prosto na probama i to je bilo ono što je zanimljivo. Nemamo zajedničke scene, nismo videli jedni i druge, osim nas koji imamo te neke jedne iste ljude viđaš. I onda su došli neke kolege koje nisi video od ono prve dve čitajuće probe. Pa je to bilo zanimljivo jer su i oni dali neki svoj, iz svog ugla su rekli šta misle o našim, o njihovim scenama i šta bi sve tu moglo. Stvarno smo svašta nešto dosta zanimljivo povezali i baš sam bila onako srećna. Kakav je tekst Milenijum u Beogradu? Tekst Milenijum u Beogradu je tekst u kom će se prepoznati, čini mi se, i mladi i mlađe i starije generacije. I to je tekst, zato što je prvo tekst o našem gradu, o istoriji našeg grada, ali nekako i o duši, o nekom srcu našeg grada i o tim nekim ljudima koje mi zatičemo ovu generaciju. To je generacija koja je postala punoletna na dan Titove smrti. E, pa sad njihova... Pa to je generacija koja je imala ono, kako zove, imati pa nemati. Da. Do dolaska novog milenijuma, kako priča o nekih pet prijatelja, o tim stubovima, o prijateljstvu koje se sad kao i u naš grad, nažalost, onako, da kažem, ne rasipalo, ali eto, da kažem, i rasipalo i sada da ne otkrivam, ali možete da pretpostavite s obzirom na okolnosti u kojima smo živjeli od 80. do 2000. To je priča o nama pridošlicama, a boga mi i vama, rođenim Beograđanima, pa je svi svakog ugla, je li tako? Pa jeste, da, ali juče smo isto pričali o tome ko je rođen u Beogradu, zato što ima dosta ljudi koji nisu iz Beograda. Znači, imam ja ovde spisak, samo tamo da kažemo, Aleksandar Vučković nije. Nije. Bojan Krivokapić jeste. Zorana Bećić nije.
Danijela Kuzmanović-Pavlović. Mislim da nije. A nije, više. Mislim da, ali evo sad da je ne uvredimo, sećam se sve što pričali. Nije to, pa što je uvreda bi da jeste i da nije. Ne biramo mi gde ćemo se roditi. Pa ne znam, ja kad bi mi neko rekao, bih rekla, čekajte, to je moj grad, ja sam baš onako... I meni da neko kaže da sam rođen u Prijepolju, ja bih rekao, ne, ne, čekaj, ja sam iz Priboja, ne mešaj, upravo si. Nebojša Kundačin je još tu, Zoran Ćosić i Nikola Vujović, da ne zaboravimo ove se. Da, i nisu, mislim da nisu rođeni Beogradom. Kakva je ekipa, mislim, ima vas? Kako funkcionište? Evo, kažeš, juče ste se sastali posle dužeg vremena. Ekipa je super i nekako imam utisak da svako u ovoj ekipi ima neku onu svoju ulogu, znaš. Neko je, neko malo minira, neko je duhovit, neko, znaš kako se nekako u tim grupnim imaš uvijek, svako ima svoju ulogu. Ja ne znam koja je moja uloga. Neće da ti kažu. Neće da mi kažu, mogla bi da ih pitam, ali čini mi se da se nekako lepo slažemo i lepo stvaramo i super je i autorski tim i momci koji rade muziku. E, pa to sad, hoću kažem, ova predstava ima i super muzičku ekipu koja potpisa autorsku muziku. To su Vladan Rajović, Kanda Kođa Nebojša, Boško Mijušković, Turbo Trans Turisti, ne znam, Damjan Babić, Crvi Kriške, to su ti bendovi po kojima su poznati. Kakva je muzika? Jeste je čuli već ili još niste? Pa radimo sa njima, čuli smo. Oni nekako... Radimo jedni za druge, oni su sa nama na sceni, eto, to je nešto što smem da kažem. I meni je mnogo, mnogo lepo sa njima, oni su, osjećaju su sjajni muzičari, sjajni momci, kako je super kada, nekako do sad nisam imala iskustva ove muzika koju je rađena, mislim, rađena i nekako nemaš... I to je to. To je to, kao kad dobiješ kostim, dobiješ scenografiju, ovo. Meni jako prija što su oni tu kao stvaraoci, kao umetnici i načina koji oni takođe učestvuju i pomažu u stvaranju iz njihove perspektive, iz perspektive muzičara, ali izvođača na sceni zajedno sa nama, meni je to baš zanimljivo i baš dragoceno da čujem sa te strane kako oni gledaju na stvaranje neke scene. Tako da, stvarno sjajna ekipa. I sjajan je i tajming predstave. Premijera 6. jula, Mala scena Raša Flaović, kao što smo rekli. Prva repriza 7. jula također. Još bolji termin. Još bolji termin, zato što će tog dana moja gošća proslaviti svoj rođendan. Rođendan? Rođendan dočekuješ, znamo gde, u bifeu Narodnog pozorišta. Tako je, radno i paradno. Radno i paradno. Da kako uopšte imaš, da li će zapravo biti prvi rođendan tokom kog ćeš biti, ne znam, na sceni, da igraš predstavu 7. jula? Nije prvi rođendan. Nije prvi. Verovao ili ne, ja... Samo mislim da za 2020. kad je bila korona nisam radila. I tad sam punila 30 i radovala sam se da napravim veliku žurku. Sad ja ovde se nakašljavam ko se... Nema veze, evo ja sam. 33. godine. 33. rođendan, dobro? Zato što hoću da najavim da ću jednog dana kada budem slobodna 7. jula napraviti svoj 30. i 31. drugi. Koji bude, znači... Stvarno se tako namislio, pa da to bude kraj sezone. Da, ili snimam, ili gostovanje, ili uglavnom na moru, što isto nije loše. Mislim, igram predstavu, ali na moru. Tako da snimala sam... I prošle godine sam radila, i pretroš. Mislim, svake godine nešto radim, lepo je, mislim. U kakav odnos imaš prema tim datum? Znaš, kad pitaju, da li se preispituješ? Šta sam uradila? Ja se preispitujem zašto svi moji prijatelji odu 6. jula na more. Zašto ne sačekaju da slavimo? Ja sam to dete koje je ono... Ti si to dete traume, svi su na raspustu, ti nemaš gde da odneseš bombone, čips i smoki. Da. Da, tako da, eto, to svake godine se pitam, zašto 6. Kaže, Baja, ko ti je najbolji drug po zove ga na rođendan, onaj koji još nije otišao, ko ne znam, kod babe i dede na selo ili na mora. Tako je, baš to. Sada, kad smo već kod datuma, juče mi je bilo interesantno, ja sam mislio da je mnogo kraće, zato što izgledaš mlađe, ali ti si više od 10 godina je prošla od prve uloge. Prva uloga kao zvanično 2012. Ili tako? Da, 2013. sam diplomirala. Diplomirala, pa prva ta manja uloga. Je bila preddiplom, tako, ali ajde, 2013. Eto, sad će me zatek. Znam da sam 13. diplomirala i da je sad 10 godina i da mi je to, i da je potpuna digresija i da je pre 10 godina umro je James Gandolfini, jedan od mojih omiljenih glumaca, baš tipa 2 dana pred moju diplomsku predstavu. Tako da, prošla je decenija, ne znam šta da ti kažem. Je li ovako prošla ili je prošla?
Pa to je zeznuto. Sad mogu kažem ovako, stvarno, kad smo studirali prijemni, sve se to tako brzo desilo, ali bilo je perioda, naravno, uglavnom, kako to u našem poslu ide, kad ne radiš, a ne radiš onako par meseci. Sad ljudima delo, evo, prošle godine nisam mnogo radila, da kažem da nisam konstantno bila na snimanjima, a ljudima je delovalo jer izlaze serije, Instagram i sad sve to, da kao, pa ti radiš, ti onoliko radiš, ja kao, kako breš, kako vi ljudi sad, kako su oni to zaključili? A ja, na primjer, ono već mesecima, ajde, sad će, evo sad će. Tako da mogu iz ove tačke da ti kažem, da, brzo je prošlo, ali ma ne bi ništa menjala. Ništa, pa i ne možeš tako da... Kad ne možeš nešto da promeniš, prepusti se. Hvala, najljepše, meni je brzo proleteo ovaj naš razgovor. Dođi nam 6. jula. 6. jul, sam im da li radim. To je najveće. Četvrtak ne radimo, kažu iz režije, 6. i 7. jul. Milenijum u Beogradu, Narodnom pozorištu, mala scena, Raša Plavović, okviru Belefa, sjajna Vaja Dujović, gošća. Hvala ti, Vaja. Hvala tebi. Čekam sljedeći povod za razgovor.